Sani naša ekipa boravila je proteklog vikenda u Beču. U privrednoj komori Austrije održana je poslovna konferencija dijaspore na kojoj je učestvovao veliki broj naših privrednika iz obe zemlje. Ekskluzivno sa lica mesta u ovoj emisiji. Bili smo i na svetskoj premijeri filma Sveta petka krstu pustinji. Kako su doživjeli reakciju publike u Beču, govore gosti emisije Reditelj i Glumica. Naši muzički gosti predstavit će nove albume, pesme i spotove. Dobrodošli u magazin Srbija na vezi. Izvolite. Muzika

Ruse Kose i Ivana Jordan sa novim albumom Simfo Etnos na početku emisije, a tu su i Neverne Bebe sa novom pesmom i potom. Naša gošća je i Manja Vitasović, saradnik na projektu Link Up, koji je i organizovao u Privrednoj komori Austrije skup naših privrednika u Beču sa privrednicima iz Srbije glumica Milica Stefanović, pored Milane Predić, je očarala publiku najprej u Beogradu, pa onda u Beču, na primjeri filma Sveta Petka, Krst pustinji, reditelja Hadži Aleksandra Đurovića. Oni su naši gosti. Dobrodošli svi ovako zajedno. Bolje vas našli. da na samom početku odemo do Beča. Tamo je proteklog vikenda održana poslovna konferencija za dijasporu u Federalnoj privrednoj komori Austrije. Veliki broj naših privrednika iz Austrije i Srbije, predstavnici lokalnih samouprava i privrednih komora dveju zemalja, razmenili su informacije. Tamo je bila Dragana Živojnović. Učesnicima konferencije predstavljene su mogućnosti ulaganja u Srbiju, konkretni projekti i lokacije za ulaganje. Pozdravljajući prisutne, predstavnik Privredne komore Austrije naglasio je da je do sada 800 preduzeća iz Austrije investiralo u Srbiju, što je doprinalo otvaranju 10.000 novih radnih mesta. Mnogo je urađeno, ali verujemo da može i mnogo više. Kao prvo, preusmeriti investicije iz Azije u Europu, od čega će korist imati i Srbija. Zapadnim zemljama su potrebna takva tržišta sa izgrađenom infrastrukturom. U tom smislu neophodna je modernizacija železnice u Srbiji i liberalizacija carinskih propisa za dostizanje većeg objema prometa roba i kapitala ima još dosta toga da se uradi. Da bi domaće kompanije napravile veći prodor ka tržištima zemalja nemačkog govornog područja, osim kvaliteta proizvoda, neophodni su podrška, znanje i iskustvo koji mogu pružiti poslovni ljudi našeg porekla koji već posluju u Austriji, Nemačkoj ili Švajcarskoj priliku za povezivanje sada imaju i kroz projekat Link up Srbija 2 koji sprovodi Međunarodni centar za razvoj migracijonih politika iz Beča uz podršku srpskih i austrijskih institucija. Kroz Link up projekat pokušavamo da uspostavimo mostove između diaspore i poslovnih krugova u Srbiji. Do sada smo uspostavili dva važna stuba. Jedan je poslovni hub za dijasporu, a drugi poslovni atlas Srbije. Kroz te dve platforme dijaspora lako stvaruje pristup informacijama u Srbiji. Može u svakom trenutku da se informiše o zakonodavstvu, regionalnoj podršci i pronalaženju poslovnih partnera. Ministarstvo za evropske integracije je jedan je od partnera u Srbiji na sprovođenju ovog projekta, a pomoćnik ministra Mihajlo Dašić istakao je da je Austrija drugi po redu ulagač u našoj zemlji sa više od 2,6 milijardi evra i da austrijska preduzeća zapošljavaju više od 20.000 ljudi u Srbiji. Iznao i podatak da je robna razmena prošle godine premašila 1,5 milijardi evra, dodajući da je vrednost izvoza i uvoza podjednak, što znači da Srbija ima šta da ponudi tržištu Austrije. Procenjuje se da je oko 6.000 preduzeća u Beču registrovano na Srbe. Oblasti u kojima su naši ljudi posebno ocenjeni kao preduzimači su pre svega građevinarstvo, saobraćaj i ugostiteljstvo. A da je veliki deo njih zainteresovan za ulaganje u Srbiju, pokazala je i investiciona konferencija održana ovde u Federalnoj privrednoj komori Austrije u Beču. Srbija je u velikoj meri zavisna od srestava koja dolaze iz diaspore, a koja idu u široku potrošnju. Upravo to diasporu čini ekonomski podjednako važnom, kao što su i strani investitori koji na godišnjem nivou investiraju oko 3 milijarde evra, rekao je Mihajlo Vesović, direktor Privredne komore Srbije. Slično razmišljaju i u predstavništvu naše Privredne komore u Beču naša dijaspora, mogu da komentarišem za Austriju, pošto to a, tržište poznajem, a, je vrlo poznata po doznakama koje šalje u Srbiju, pa je sama ideja koja nije bila strana ni Srbiji, a, ali u ovom, u ovom projektu poteklo od austrijske strane, da je možda veći smisao da se novac koji se šalje za izdržavanje familije, za, za pomoć prijateljima ili rodbini, angažuje na taj način da se taj novac oplođuje, odnosno da se na osnovu njega a, zarađuje. Sumirajući do sadašnje dobre rezultate Link Up projekta, učesnici konferencije najavili su mogućnost pokretanja treće faze koja bi obuhvatila našu dijasporu u čitavoj Evropi i koja bi se bazirala na pronalaženju strateških partnera i otvaranju novih tržišta za domaće kompanije. Evo, je zaista je jedna lepa priča iz Beča i obećava sve ovo, Manja. Vi kao organizator, recite nam šta vam je zapravo bio cilj, a kakvi su efekti, šta već vidite kao praktično rezultate svega ovoga što je bilo pred dva dana u Beču? Hvala vam. Pa, projekat Link Up Srbije 2 se generalno bavi povezivanjem preduzetnika srpskih iz diaspore i firmi iz Srbije. Uh, to i jeste osnovni cilj. Uh, ono zašto je ova konferencija bila posebna jeste zato što je to radni tip konferencije uh, koji je za cilj imao predstavljanje konkretnih investicijonih projekata, uh, zatim uh, pružanje podrške onima koji žele da započnu svoje poslovanje u Srbiji, kao i povezivanje, naravno, firmi iz Srbije i iz dijaspore. Uh -huh. To smo radili na taj način, što smo uh, veoma vredno radili na pripremi same konferencije, tako da smo pripremili 100 investicijonih projekata i 300 investicijonih lokacija, koje smo ponudili investitorima na licu mesta kroz našu platformu Poslovni atlas Srbije i Dijaspo. Pritom, govorimo o mestima u Srbiji, naravno. Naravno. Je. Uh, to je ono što uh, mi nazivamo rodnim krajevima, a to su u stvari uh, lokalne samouprave i uh, određeni regioni u Srbiji koji su pod jurisdikcijom regionalnih razvojnih agencija koji imaju uh, svoje projekte u koje bi, bi bilo potrebno ulagati i onda mi uh, prosto te projekte predstavljamo onima koji su spremni da ulažu u svoj rodni kraj, a to je dijaspora u ovom slučaju koja dolazi iz Austrije. Pa ko bi opet bio spremni da ulaže nego, nego ljudi u svoj kraj? Je li tako? I tako pre svega je. se orijentišu, predpostavljam, baš na, na deo Srbije odakle potiču, je li tako? Jeste. Tako ih u, u stvari i povezujemo. Povezujemo ih prvo e, sa e, lokalnim samupravama ili mm -hmm. sa regionalnim razvojim agencijama e, sa, njih, iz njihovih rodnih krajeva, uz naravno neku nadu i potencijal da onda to proširimo i na neki drugi regioni u Srbiji. Sigurno. E, čuli smo iz ovog priloga naše koleginice da... od, od ovog pre svega austrijskog predstavnika privredne komore da je oko 800 preduzeća dakle austrijskih investiralo u Srbiju a da je to nekih 10.000 novih radnih mesta ljudi koji su se zaposlili ovde tako je Pa, to jeste jedan od motiva za ulaganje u Srbiju, a to je nedostatak radne snage u Austriji. Naravno, toga imaju i u Srbiji, ali ponovo na neki način je lakše formirati partnerstva. I sa druge strane, naše lokalne samouprave su spremnije da pomognu razvoju upravo novih poslovanja, da bi smo našim lokalnim ljudima i našli nova zaposlenja i radi otvaranja novih radnih mesta. I ono što smo mogli od njih da čujemo, da nam sugerišu zapravo razvoj železnice, je li tako? onda carinskih propisa, da se to malo pojednostavi. Jesmo malo komplikovani u odnosu na svet. Jeste, tako je. Pa mi imamo primer, na primer, jednog bračnog para iz Salzburga uh -huh. a, koji a, su poreklom iz Leskovca i oni žele da pomognu izvoz voća i povrća iz Leskovca u Italiju i Austriju. I ono što im zaista predstavlja najveći izazov jeste upravo taj izvoz kao i neke mašine za čuvanje, skladištenje pa trebalo bi naravno da se uskladimo i sa tim evropskim tržištem kome pripada i Austrija. Sigurno. Ovde su i naši gosti odreagovali videvši svog kolegu, glumca, kao ozbiljnog Kole. proizvođača proizvoda, mlečnih proizvoda Kozik pre svega. Tako je. U pitanju je proizvod Koza Nostra na koji smo imali uh, odličan odziv uh -huh. i koji sada plasira svoje proizvode i u apotekama u Austriji. Tako je. E, meni je zanimljivo bilo i šta kažu naši ljudi, znači naši ljudi kojih ima zaista dosta u Austriji, pre svega Beču, pa ta neka blizina opet mnogo znači i e, dosta njih se zaista lepo snašlo o, u toj državi, osnovalo svoje preduzeće koja dobro posluju. E, zanimljivo nam je bilo i šta oni kažu. Da pogledamo. Da. Već devet godina živim i radim u Beču, inače sam iz sektora visokog obrazovanja i pre dve godine sam dobila ideju da napravim jednu vegansku platformu koja bi zapravo služila da veganske proizvode iz našeg regiona pozicionira i prosto pruži im plasma na austrijskom tržištu, a pod brendom Planet Vegija moja prva linija proizvoda je upravo puštena u prodaju i za sada, za sada ide po planu. Moja firma Lucky Car, mi opravljamo auta, imamo 42 radionce u Austriji, jednu u Švicarsku i cilje nam isto u Srbiji da isto budemo kao u Austriji uspešni. Teško je naći radnike, to je u svejednoj jednoj branši ista priča, radnici najveća tema. Ja mislim da je to tema budućnost, da je jednostavno teško naći. I kad ima mora i čuvat, mora se dobro prema njima ponašati da ostane isto kod nas. Ja sam došla sa nekih 17 godina u Beč, inače sam po obrazovanju profesionalni e, koncert pjanista, ali kako putevi su nepredvidljivi, trenutno sam u čokoladnoj industriji. E, brat i ja smo pre šest godina osnovali čokoladni muzej. Sam grad Beč je jedan veliki muzej, a upravo čokoladna atrakcija je nešto što je falilo ovom gradu, tako da imamo posetioce koji nam se stano vraćaju, e, razne grupe škole, vrtiće, e, strane firme, firme, domaće, e, tako da mogu da kažem da smo veoma zadovoljni. <laughs> Naša firma se bavi konkretno uslugama u domenu telekomunikacija i radimo za sve veće operatere, mobilne operatere A1, Kačison i, i T-Mobile, tako da prepoznati smo na tržištu, mislim već trajamo dosta dugo, 7-8 godina ovde, tako da, da firma je već Има skoro сто ljudi koji rade na različnim projektima i idemo dalje. Pa sjajno je sve ovo čuti, тако? li tako? Tako je, pa cilj negde ovih konferencija je bio da ne trećimo vreme naših ljudi, ni iz Srbije, uh -huh. ni iz diaspore, nego ono što smo naglašavali da ako su tamo dva sata, da su to dva dobro utrošena sata. Um, naročito nam je bilo važno uh, što smo sad u ovom periodu nakon konferencije. Mi nastavljamo da pratimo ta partnerstva koja su skopljen, sklopljena, da to izguramo do kraja. I već imamo nekih deset partnerstva, što znači da smo deset firmi iz Dijaspore, deset firmi iz Srbije uspeli da povežemo i da oni nastave svoje poslovanje. Uh, I jedan značajan element uh, koji smo uveli kao novinu uh, jeste bio i panel za žene preduzetnice. Uh -huh. koji, se se kao, da, koji se pokazao kao veoma uspešan i tu imamo neke nezvanične informacije o već neka dva predugovora, tako da za naredne konferencije koje ćemo imati u Štutgartu i u Cirihu planiramo da još i proširimo taj deo. Naši ljudi su radni vredni, a to najviše pokazujemo i dokazujemo negde u Belom svetu, tu, tu smo pravi je tako? Pa tako nekako ispadne, mada ja bih rekla da smo radni svuda, samo da smo dosta i prilagodljivi Aha. i da onda u inostranstvu dođemo do izražaja možda i više. E, jeste, Boga mi je to lepo rečeno. Možda i toga ima, ali mislim da ima svega pomalo. Verovatno. Da je to suština. Manja, hvala vam na ovome. Pratit ćemo i dalje sve ono što bude i Link Up radi. Ovo je zaista jedan konkretan primer i povezivanje i saradnje i da su samo informacije razmenili velika je to stvar. Hvala, hvala vam. Po romanu Milijane Kabjanović Đurović, film posvećen najvišoj srpskoj svetiteljki, Sveta Petka Krstopustinji, reditelja Hađije Aleksandra Đurovića, na samom početku prikazivanja izazvao je veliku pažnju publike i u zemlji i u svetu. Ja bih da pođem sa njim. Mislim da se neće vratiti. S Богом, Petka. S Богом, brat. Mnogo se плаши, Petkana. Bojim se, ostaćeš sama. Neću ostati sama. Ne valja ti to da devojka luta sama po polju. Ovde ti ima svega zli ljudi, divlji zveri, svega. Čuvaj si. Videli smo uh, Milenu Predić, a glumica je Milica Stefanović briljirala u ulozi kušateljke. To je sve ono na što su razna su, jel tako, iskušenja na koje je e, Sveta Petka naišla. E sada, reditelju čestitke na svemu, jel tako, a posebno na izboru glumica. Jel možemo tako, Aleksandre, da kažemo? Pa kažu u našoj profesiji da je casting bar 50% ove, završenog posla, tako da Aha. dobar izbor. Ove, ja nisam imao dilema kada sam birao i zaista je to po reakcijama publike dobar izbor bio. Jel tako. Sada možemo da zamislimo i kako je ako nismo negde čitajući roman Petkana koji je pred tačno dve decenije, je li tako, izašao okay. pred publiku, sada smo na neki način kralizovali nešto što bismo je li tako morali da znamo negde. Pa nekako puno, puno ljudi je reklo da je dosta naučilo o Svetoj Petki o njenom mm -hmm. životu. Mi znamo za nju, znamo da je ona najpoštovanija poštovanije najvoljenija pored, ne znam, Svetog Save, Svetog Vasilija kod nas, ali zapravo mnogo ljudi nije znalo. Kažemo zaštitnica žena, pre svega. Između ostalog, tako je uh -huh. i zaista, eto, svake godine vidimo po redovima koji su na dan Svete Petke, u, u crkvi Svete Petke, ovaj koliku, da je dan, tako je, koliko ljudi dakle, tamo gde su njene mošti počivale. Zanimljiva informacija je da film eto, završen je završenje prošle godine, a, a da je to bilo tačno 500 godina od kada su mošti odnete, odnosno ukradene od strane Turaka ovaj, kad su odnete iz Beograda. Mi smo je na neki način vratili, jel tako, tako je. kroz, kroz ovaj film i sve to. Uh, e, zaista su impresivne sve ove fotografije koje vidimo iz Jordanske pustinje. To je bilo prosto negde i uživanje svima vama koji ste bili, koliko, tri nedelje, ako se ne varam, tako je. Tri na snimanju samo. Tako i... Zaista je onako to jedno iskustvo koje svako može da poželi Ovaj i глумци, reditelji i glumci dakle onako da kažem jedan svetski, svetski lokalitet svakako kažem, publika uživa u svim ovim kadrovima. Kažete vi meni, Milice, u čemu ste vi najviše uživali dok ste snimali ovaj film? U svakom segmentu. Osim u ulozi svoje. U <laughs> ulozi, boga mi nisam, ne bih baš mogla da kažem da to bilo uživanje, ali biti tamo i raditi sa ekipom koja je stvarno zdušno i posvećeno radila ovaj, u svakom segmentu. Kada to kažem, mislim i na našu ekipu, ali јордански na jordanski deo ekipe. Uloga jeste bila izazovna, ali je i to uživanje samo po sebi, ali imati jedan ozbiljan zadatak pred sobom i onako nositi se s tim. I zaista ste vi i kao koleginica i po samoj ulozi bili ozbiljna konkurencija. Ovaj, uh, Milani, da ne kažem sada Svetoj Petki, s jedne strane ona kao svetiteljka, s druge strane taj neki uh, džavolak, da tako mm -hmm. kažem, ali ozbiljan, ozbiljan džavo mm -hmm. praktično, je tako, koji uh, je iskušava u, u, u milion nekih situacija, mm -hmm. zapravo sve vreme, od početka do kraja, mm -hmm. Pa, bez toga ne bi bilo priče o ženi koja je pošla da nađe sebe. Ja mislim, bez toga nema ni, ni svakog od nas, bez te neke naše tamne strane koje nas neki put povede ovaj... Na neku stramputicu, ali sa druge strane, da i to ne mistifikujemo previše, sve su to neka stanja koji su i nama poznata. Biti mm -hmm. nekad u gnevu, razočaran, bez vere u sebe, u neki put koji smo izabrali. Tako sam se tim nekim, da kažem, poznatim stanjima i ja vodila. I naravno, jako mi je bilo važno na koji način Milena, u toj ulozi e, igra e, petku. E, to jest petkanu, e, da bi nekako i sama znala sa koje strane da ja i kojim sredstvima da njoj priđem, da ta naša međuigra bude zaista uvjernjena. Tako je, to je vrlo važno. Zapravo ste u isto vreme, jedna se ponaša ovako, ona drugo govori dobro, da li misliš da je to da. tebi dobro, ako ovi drugi svi imaju, a ti nemaš, zašto ti to radiš i tako dalje. Jeste, to je taj unutrašnji glas koji nam šapuće stalno. Jeste. Zanimljivo je, Aleksandre, e, praktično prošlog vikenda je bila u Beču premijera za Evropu. Tako. Zanimljivo je bilo videti reakciju te publike. Videli ste Beogradsku, koja vam je negde bliža. E, možete da pravite neku razliku u prijemu ili bilo čemu? Moram da kažem da me raduje dakle, i u Srbiji, u Crnoj Gori, Republici Srpskoj, svuda gde da smo putovali, ljudi reaguju vrlo slično što negde mi daje zapravo potvrdu univerzalnosti te priče i da ta priča nije samo, što kaže, lokalna i negde, naravno, naši ljudi ovaj, su pre svega duboko vezani, dakle, za Svetu Petku, ali sam čuo iste takve reakcije i sa festivalu u Moskvi. Uh, tako da, nažalost, ja nisam mogo tamo da budem, ali ove, zaista kada čujete dakle, da neko ko nije pristrasan u tom smislu ima iste reakcije kao i publika ovde i kad vidite da najrazličitiji ljudi od ljudi koji su duboko verujući do ljudi koji su ateisti, od doktora nauka do ove, što kaže zanatlija i, i negde kao o, seljaka, ove, reaguju isto i imaju neki osjećaj koji je probudio film. To je možda najlepša kritika. Čak i mladi. I mladi, i živ... stari. stari Evo ja sam doma. dobio juče upravo informaciju od jedne devojke baš iz Beča. Kaže da njeni roditelji 20 i nešto godina nisu išli u bioskop i da su sad otišli da gledaju ovaj film. I to je nekako, mislim, prosto nemate lepšu ovaj, kritiku. A, naša ekipa je i to zabeležila. Da pogledamo šta su neposredno po završetku filma rekli. Stvarno prepuno emocije, prepuno pravoslavlja, predivno dirnuta sam. Jako jako lepo, svakom bih preporučila. Ja mislim da nisu svi koji su koji mogu razumt ovaj film, ali oni koji su razumeli, oni su i bili tu. Jako dobro odglumljeno, mislim nemam šta da kažem. Volim naše filmove, pratim Da li ti se dopao film? Jeste, odličan je bio. Vrlo profesionalno odrađeno i glumi, glumica je bila fenomenalna. Odličan. Šta, šta vi je prelepo, kažete? Prelepo, prelepo. Super. Odličan je bio. za da svaku pohvalu. A šta vam se posebno dopalo? Um, uloga petke u svakom slučaju i način na koji ona to interpretirala. Koliko vam znači ovaj dolezak naših srpskih filmova ovde u Beči? Pa mnogo znači, osjećamo se kao kod kuće ponovno. Ali ti se dopao film? više nego što sam mislila, mnogo više. Evo, za neke reakcije ste znali tamo na licu mesta, za ove niste za mogli. Za ove nisam znao. Da, <laughs> da, pa divno, zaista ove, puno ljudi nam piše i na društvenim mrežama i to zaista neke onako, ispovedne, ove, lične, duboko lične stvari kako su ganuti filmom, neki ljudi ga gledaju po više puta, kažu da je nešto u njima pokrenulo, ljudi koji negde i nisu vezani za veru su zainteresovani nakon filma da pročitaju roman, da malo dublje o tome porazmisle, tako da nekako sve su to zaista predivne, predivne reakcije. E sad je isto ono šta ste vi hteli da postignete zapravo. Šta zaista smatrate, evo sad na nekoj i distanci vremenskoj, je li tako? Prvo pravljanje filma, onda samog, pred same proizvodnje, da kažemo, što montaža, što svega, do, do evo, publike koja možda i daje završnu reč. Spako. Ali šta je po vama opet najveća vrednost tog filma? Pa meni, pošto je da taj put trajao šest godina, ovaj, od početka mm -hmm. pisanja scenarija do premijere, ovaj, zaista sam imao vremena da polako razmislim o svemu i nekako na kraju, kada, kada se osvrnemo, najviše mi znači to da umetničko delo ove, i prosto za, kao, za, za mene kao autora, da, da je to delo uspelo da promeni nekoga, da pokrene nešto u ljudima. Ono je svakako netipičan domaći film. A, njegova vrednost je u, u, u tom nekom autorskom pristupu, ali ono što je najvažnije zapravo je da publika nakon filma ne izađe isto iz toj sale. I to, eto, ove, nema veće nagrade prosto za, za autora. I možda nas sve natera da malo razmišljamo da može svako od nas da budemo ono više ljudi praktično, ili da. tako, da one djevolke raznorazne u raznim iskušenjima obuzdamo na neki svoj način i mislim da to zaista u današnje vreme mnogo pali, tako da je možda i to negde najveća vrednost. Pa, mi smo dobili dosta nekih lepih komentara da su ljudi posle filma izašli mirni. Nekako mm -hmm. da ih je smirio film, da su zaboravili na sve nedaće koji ih čekaju van bioskopa i, i, i prosto da su ta dva sata u bioskopu bili u nekoj drugoj dimenziji i kasnije su taj osjećaj poneli kući, ove, neki su danima sabirali utiske, tako da mislim da je to i to neka vrednost. Dakle, da, da ako u ovom ludilu u kom živimo i, i koji hrpi negativnosti, film da neku svetlost, to je, je divno. Tako je. Samo nam još recite u najskorije vreme gde ćete još da budete. Film je trenutno dakle, u distribuciji u, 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 u deset zemalje u Evropi, preko 30 gradova. E, film će biti u Makedoniji, u Rumuniji, Jordanu, to su premijere koje nas čekaju, a nakon toga i u Americi i Kanadi. Ja bih rekla da je dobar i spoj generacijski. Pa dobro, da, svakako. Znate e, kako, mene su pitali kao... Scenarista i reditelj. Znači, potpuno onako... Pa, da, ja sam tu nekoliko stvari radio, ali mislim da je upravo zato ovaj, uh -huh. tako ispalo. Ovaj, da, da, jer to neka moja vizija od početka do kraja je, je ostala. Ja sam imao tu bojazan da dakle, ispuštaj mi svetiteljku i one koje vole i one koji vole knjigu, ali da se zadrži mi taj svoj autorski pečet. Tako je, tako da Ljiljana nema ništa protiv, ništa. ili tako? Naprotiv. Pratite se fino. Hvala vam na ovom Hvala. gostovanju. Hvala vama. Već veliki broj publike je video... To su nam rekli, brojite onako cifre, jel' tako, gledanosti, tako kako je, tako u je, Srbiji, tako i... Mesec dana, 60.000, tako da idemo dalje. To kažu za bito, kad govorimo o Srbiji, jel' tako? tako, to je. je podatak. Tako je. Hvala najlepše. E, sada vas vodimo u Dom vojske, gde je održana promocija novog albuma Ivana Jordan, Simpo etnos. neke promocije, premijere. Pa Bože, Ivana, kako je to bilo? Je li tako? Videli smo poput pre neki dan. Da, pa bilo je zaista veličanstveno. Uh -huh. uh, uopšte, ti ljudi koji su učestvovali sa mnom u, u cijelom ovom lepom projektu, ovo je zaista bio veliki projekat. Mi smo dve godine, možda ajde, preterala sam sada, možda godinu i po, radili u studiju ovaj album. I saradnja sa velikim orkestrom. I saradnja sa velikim orkestrom, divnim ansamblom, Benički, vojnim orkestrom. A, uh -huh. Hvala njima što su razumeli ovu ideju. Ja sam imala dugo, dugo, deset godina e da, razmišljam o tome. Čija tom, je ideja, uopste. baš to, ovog spoja, da. interesantno. Pa dobro, ja ću sad biti malo bajkovita, ali ja stvarno deseta godina osjećam kao neki poziv da treba da uradim izvrtne pesme na neki svoj način. Kao neki zadatak sam to osjećala uh -huh. da, da mi je dato. I, i razmišljam dugo, dugo na koji način bih ja zaživela i oživela te pesme, da kažem, a da budu savremene, da budu progresivne, jer tako sam eto, poželala da, da, da ih čujem. Mislim da one imaju tu čistotu jednu divnu, a nestala je ta čistota među tim triljerima beskrajnim, a na našoj sceni, uglavnom, te pesme se na taj način predstavljaju izvode i eto, to mi je bila ideja da vratimo taj neki iskon. Jer zapravo ti su više persijska priča nego što je negde naša, da kažemo. I to smo malo zaboravili i toliko prija ljudima, toliko vole da slušaju ove melodije upravo u ovim stilizovanim aranžmanima. I stvarno sam zadovoljna i srećna da smo uopšte imala snage i volje, jer zaista puno, puno ove, ulaganja i vremena i truda i rada je, je zahtevalo ovako nešto. Tako da, eto, hvala svakako umetničkom ansamblu Misarstva odbrane. I naravno, što publici su... da uživa u novom albumu. I, i, i tako je, eto, tu smo sada da im to predstavimo, da pružimo to ljudima. I eto, ako će neko uživati, a uživaju već u tome, ja sam srećna i zadovoljna. Eto, dobro, imali smo mi na početku emisije priliku da čujemo sve kako to izgleda. Ja. E, Milan je ovde sa svojim devojkama. Sed, nova pesma, <laughs> novi spot. Praznik me razloga. Dobro ti je. <laughs> Mene zanima praznik dobro, ali zašto razloga? Znači, ništa jednostavnije nego pronaći razloga da ovo ti bude dobro. Mi živimo neke živote koje su personifikacija nekog vremena koje nam je nametnulo tezu da mi stalno treba da živimo neke probleme, da rešamo neke probleme, a toliko toga lepog ima oko nas, toliko toga, toliko nekih divnih ljudi s kojim možemo podelimo dan, podelimo trenutak, podelimo život, muziku Sjajno, u krajem slučaju. Tako tako I onda ovaj, uh, smo se nekako setili da od toga napravimo praznik. Od svih tih razloga, Sjajno. estetskih, da ovaj, život stvarno ima tu neku estetsku dimenziju, da treba da uživamo u njemu i da jednostavno pošaljimo poruku optimizma, poruku ljubavi, poruku ovaj, e, e, koja malo ne korespondira sa trenutkom vremena u kojem mi živimo, ali jednostavno, kako ti kažem, e, ja, ja imam neku neopisivu želju poslednjih 10-15 godina, piše samo o ljubavi. Znaš, uz sve ove stvari koje su oko nas, koje, su, s, kojim krenu, s, kojima su i krenuli, mi smo krenuli 93. velike bok što gleda na nas, pa hiljadu godina krvojih lutanja, pa Balkan južnom sreće, pa u pa lica, Dobro, ali, pa smo sve to istrkali. kultura i treba da služi, je li tako? Da pa... shvatimo da imamo milion razloga najmanje za život, je li tako? I to neki lep život za praznik. Ostalo, prazdin. uprko svim problemima koje Bože moj. Apsolutno pa, da, ali, ali kako ti kažem, mora prođe taj evolutivni put da mi shvatimo šta je suština. Jer nama stalno formu nameću kao suštinu. I mm -hmm. onda kad prevaziđemo tu formu, kad dođemo do suštine, onda shvatimo u principu da je ljubav jedina ta koja Tako. nas budi mm -hmm. na jedan način koji Jer, kako ti kažem, čovjekova prirodna katarza. I onda se osjećaš dobro, onda možeš da podeliš rečenicu, možeš da podeliš ovu divnu muziku koju je Ivana, ovaj Ivana e, snimila i i jednostavno svi mi imamo nešto lepo u sebi samo ga treba dodirnuti, treba ga probuditi. Pa sjajno. Daćete daćete bolji radlog i tek za nastup. Meni je drago da smo a, i ove goste e, okupili na ovaj način, da smo našli ove razne teme kojima smo se opet povezali, je tako? I mi koji živimo ovde u Srbiji, i svi naši koji žive širom sveta i navili smo neke od dobrih razloga i za dobar život, ili tako? A, nama ostaje samo dok se Milan... A, Milan baš sam razmišljala o tome da nisam to uradila. E, dok se Milan pripremi s devojcama, moj, insli, da, ona reklamira dobro. svoj spot nego Ivani. I treba, znači, i treba prihodi. da reklamira. Jel vidite, moram, moram da ga zagrlim. Moram se javno pred svima. I to je skroz u Reina. I love you, I love you. <laughs> ostaje poštovni gledaoci, Da vas podsjetimo da ste gledali magazin Srbija na vezi sredom redom od 21 sat. Gledajte nas ponovo i na drugom programu RTS-a od 11 sati 30 minuta u subotu i na YouTube-u kad god poželite i na RTS planeti. Doviđenja i svaka dobro. Izvolite. Hvala.